Ćao svima i dobrodošli u moj novi video. Kao što ste vidjeli iz samog thumbnaila, mi ćemo danas da naučimo kako se kroji off-shoulder bluza, dakle bluza bez ramena, ide odavde ovako pa do ovde. I u tu svrhu mi ćemo da naučimo kako se kroji prednji deo bluze, odnosno kako se modelira prednji deo bluze, kako se modelira zadnji deo, odnosno leđni deo bluze i naravno u skladu sa tim i kako se modelira sam rukav. Pre nego što krenemo da to naučimo, pozvaću vas da me zapratite na YouTube-u i na Instagramu, link će biti u opisu ovog videoklipa naravno. I ako vam se svidi video, obavezno ga lajkujte. Ako imate neka pitanja, postavite ih u sekciji komentara. Što se tiče videoklipova koji se odnosi na to kako sam napravila osnovni kroj za bluzu ili kako se vrši konturisanje bluze, sve te linkove ću staviti u opisu ovog videoklipa, tako da možete da ispratite i to ako vam nešto nije jasno. Eto, pa da krenemo. Kao što vidite, ovo je jedna polovina prednjeg dela bluze, koja naravno, kao i svaki put do sada, ima dva ušitka rameni i ovaj kod struka. Ovaj krug koji vidite napravili smo tako što smo izmerili radijus grudi i stavili na šestar i samo, znači, napravili krug na osnovu tog poluprečnika grudi i ovaj krug nam je potreban za konturisanje prednjeg dela bluze. Ok. Prvo i osnovno što radimo jeste da izmerimo koliko otprilike treba da nam se spusti vratni izrez, koliko će to biti spušteno. Merimo odavde, od ove tačke. Pa recimo da ja hoću da mi to bude negde 15 cm. Stavljam ovde jednu tačkicu. I sada ću da napravim tu krivinu. Kako će to da izgleda moj, dakle, vratni izrez. Ovo je, znači, prvo i osnovno. I sada prelazimo na konturisanje. Ovde negde, malo ispod sredine, ovlačim pravu liniju od apeksa, od vrha grudi do te tačke. Merim ovde 0,6 cm. U stvari, da vam kažem, ko ima manje grudi, on meri 0,6. Ko ima malo veće grudi, punije, kao što to imam ja, on meri 1 cm. Ovo je kroj za moj prednji deo bluze, znači ne radim na kroju za lutku. Ok, idemo, šta je sledeće? Ovde, pošto ćemo, kao što vidite, ostati bez gornjeg dela, opet moramo da konturišemo. Negde na sredini ovog dela, od sredine do apeksa povlačim liniju, opet jednu spajam i tu ću da uzmem 1,2. Spajam apeks sa tom tačkom i od zgore do ovde opet povlačim liniju. Treća konturna tačka, dakle, negde na sredini ovde, na sredini vratnog izreza, opet spajam sa apeksom, povlačim liniju, (0,6). Ovde dole takođe uzimamo na ovom krugu santimetar sa jedne i 1 cm sa druge strane. Označavam na krugu i sada spajam to sa apeksom ponovo. Iskonturisali smo prednji deo bluze i sada moramo to da rasečemo i da napravimo, da dovršimo zapravo konturisanje.
Znači sečem do apeksa, ne kroz apeks. Prelazim na prvu konturnu meru. Ok. Idemo dalje. Opet preklapam. Do ove tačke. Ovo je glavni ušitak rameni. E sad, kao što vidite, ovde nam se malo napravila razlika zbog ovog preklapanja silnog i moramo sad da iscrtamo novi izrez. Koji će sada da izgleda ovako. A takođe moramo i ovde da upodobimo. U redu. Sada ću to da isečem. To je to. Prelazimo na konturisanje leđnog dela jedne polovine. Opet odozgore merim 15 cm. Stavljam tačku. I sada bi trebalo opet da napravim vratni izrez sa nekom blagom, dakle, krivinom. Ok. Što se tiče konturisanja zadnjeg dela bluze, imamo samo dve mogućnosti. Ovaj ušitak produžavamo do gore. Produžavam, dakle, sredinu ušitka. I sada ću nogice ušitka, ovu nogicu spojiti sa tom tačkom, a ovu nogicu sa tom tačkom. To je to. Ovaj deo smo konturisali i još jednu stvar ćemo da uradimo. Ovde ću da izmerim 2 cm i označit ću 2 cm. Znači ovde od sredine. I sada ću da spojim tu tačku sa ovom tačkom. To takođe neće da postoji. Sada smo dobili dva dela. Prvi deo, drugi deo, leđni deo bluze. Pošto ćete ovo seći kao posebne celine, imamo dva dela, onda stavite ovde još jedan zarez, pošto imate sad ovde 1, znate gde treba da ga spojite, stavit ćete i ovde, na primjer, još jedan, eto da znate kako ćete spajati te delove. To je to što se tiče konturisanja leđnih dela bluze i preostaje nam da iskonturišemo, kako se zove, rukav. Ovo je moj rukav. Ovako izgleda. Rukav za off shoulder
zavisi naravno od prednjeg i zadnjeg dela. Dakle, ovo su dva leđna dela, a ovo je prednji deo bluze. Ovo ću za sada da odložim, trenutno mi ne treba. Šta je bitno ovde? Moram da izmerim ovu razdaljenu, jer ću preneti na ovaj deo ovde. Moram, znači, uzeti ovaj metar koji se okreće i tako ću da ga izmerim po ovoj krivini. Okrećem, znači, metar svuda gde je krivina. 12 cm za prednji deo bluze, odnosno prednji deo rukava. Sada tih 12 cm merim odavde do, isto po krivini kao što sam uradila do sada. Stavljam tu tačku. Znači, ovde će mi se završavati off-shoulder rukav za prednju stranu. Sada sve to isto radimo i za leđni deo bluze. Do ovde 19,5 za leđni deo bluze i sad odavde do ovde 19,5. To je ta tačka. Ok. Sada spajam ovu tačku sa tom tačkom. Tako će da izgleda. Ovo znači ne postoji više, treba iseći. I još jedna stvar što se radi kod rukava. Moj rukav ne želim da bude toliko dugačak, moj će biti značajno kraći. I ja ću sada da ga malo skratim. Odavde merim 15, stavljam tačku. Takođe i odavde merim 15. Stavljam tačku, sada ću da spojim ta dva dela. Ok, ovo znači više ne postoji. Ću to iseći na brzinu. Šta sada treba da uradim? Moram da izmerim rastojanje odavde do ovde. Sada polovinu toga označavam dole. Ovo je sredina. Od te tačke pod pravim uglom povlačim liniju na gore. Pravim sredinu rukava. Na ovoj strani, sa jedne strane označavam, stavljam tačku 0,5 i sa druge 0,5. Odavde povlačim liniju na dole. Konturišem rukav. Tako da bismo ovde, ovo je sada, da kažem, kao novi ušitak, ali opet smo dobili kao dve polovine. Vi ovo možete da isečete, a možete i samo da ga presavijete ovako. I samo da ga zalepite. I sada ćemo samo da ispravimo još ovaj deo. To ću da isečem. To je prvo što se radi kada konturišemo rukav. Druga stvar. Odavde kao ovamo 0,5 i odavde kao ovamo 0,5.
sužavamo rukav. Zašto to radimo? Zato što kada smo pravili osnovni bazični rukav, svuda smo dodavali po 4 cm. Kada biste sad ovako samo isekli rukav, ovde bi vam bilo dole malo šire. Tako da uzimamo 0,5 sa jedne, 0,5 sa druge strane. I sada ću to samo da isečem. To bi bilo sve za danas. Posle ove odjeve vidjet ćete kako izgleda ta off-shoulder bluza kada se sašije i ja se iskreno nadam da će vam se svidjeti i da ste danas iz mog videoklipa mogli nešto i da naučite. Do sledećeg viđenja, prijetan dan!